Bilo mi je jako teško, imao sam malo tremu pre trku, ali to mi nije remetilo da se fokusiram na moju pobedu kao što sam teo i da uradim. I drago mi je što mi se to ostvarilo. Mislim da sam spreman ne samo za finale, već za mnogo više da uspijem, a to ću pokazati sutra u finalu. Mogu vam reći da mi ovaj vetar u leđa odgovara, tako da ako ostane ovako bit će super. Ali svakako neću da se obaziram na vreme. Izveslat ću najbolje trku što mogu i ako to uradim, mislim da ću dobro proći. Da, prvih 6, kažem, daću sve od sebe pa ćemo vidjeti.